Pa, dešava se. Ne sviđa mi se plakanje. Ne volim kad meni plaču, pa zato ni ja ne plačem drugima. Baš mi je, majke mi, žao što vam plaču. Pa znate, to zaista nije prijatno. Kakvi prijatno, vi zapisujete ovo za ovoliko para, ono za onoliko para. Kao što morate, a oni idu iza vas i plaču i govore